političari su toliko obezvređeni, dakle niko im, skoro im niko više ne vjeruje. Ja garantujem ove godine, znači ne samo u Srbiji, znači, evo već izašlo toliko stvari, znači za svakoga, ne mislim samo iz vlasti, govorim i iz opozicije, dakle, prosto vi nemate kome da vjerujete. Nema, da, da. Da li bi se ti družio s bilo kim tih ljudi, otišao na kafu ili nešto, mislim. Nemojte budete hrabri kao Nole. Znaš, ne znam šta je tu sve u pozadini i zašto je on ranije ono, u početku ovog ciklusa koji je došao pre dve godine bolnicama, donirao je novac znaš, za sve to, a sada neće to da primi u sebe. I onda malo mi je sve to... Dobri moji, hvala što pratite kanal Profa Podcast. Sa mnom je danas mladi, ali veoma iskusni geopolitičar Nikola Simićević. Nikola, dobrodošao. Bolje te naša duša. Ajde malo da vas obradujemo optimizmom, jer u ovom videu ćemo pričati o tome kako i zašto se nazire kraj svemu ovome. Kako smo to mi, ljudi, pobedili? Koje laži su već isplivale i kada tačno će sve globalne laži isplivati na videlo? Jer je novi ciklus počeo 16. januara. Dotaći ćemo se i globalističke situacije danas i onoga što se dešava i što će se dešavati narednih par godina vezano za sledeće države, a to su Rusija, Kina, Britanija, Francuska, Nemačka, Belorusija, Turska, Poljska, Španija, Holandija, a zatim i afričko tržište i šta se tu dešava. E, nakon ovoga dobit ćete, ajde kažemo, koherentnu sliku sveta. Pre nego što krenemo sa prvim pitanjem, zamolit ću vas eto da zapratite Nikolu na njegov Instagram profil, link ću ostaviti dole u deskripciji, a eto, subscribeujte se i na moj kanal Profa Podcast, pružite podršku, udarite subscribe, kliknite like i kliknite na zvonce da vidite buduće videe. Hajdemo sada da se pozabavimo ovom temom. Nikola, da li se nazire optimizam? Da li se naziru te neke dobre vesti? Šta će se dešavati i kako će to istina isplivati na videlo? Pa, prije svega, istina već isplivao. Već. Mislim, vidimo to već neko vreme za razne stvari, pogotovo za ono gde se sada nalazimo poslednje dve godine. Međutim, imamo s jedne strane, recimo, Borisa Johnsona, premijera u Velikoj Britaniji, koji je rekao što je rekao pre par dana, znači sve ovo zaboravite i slično. Međutim, u drugim državama se to povećava, znači mere se zaoštravaju i slično. Sada, mi treba da iskoristimo ovaj trenutak, znači i Srbija kao zemlja i uopšte ljudi koji žive u njoj, odnosno narod, da ne odu tom stramputicom, jer ovo je jedna vrsta prekretnice, znači ne samo na ovom državnom, ne samo na globalnom, nego i na duhovnom nivou. Dakle, neko kaže da je čovečanstvo davno porobljeno. Mogao bi se složiti s tim, ali sada smatram da je vreme da se konačno oslobodimo tih okova. Dakle, u metafizičkom smislu. Dakle, okova laži, okova dogme i sl. Tako je, masovne hipnoze putem medija, zastrašivanja. Izvinite što te prekidam, samo da eto, kažem neku moju sliku sveta oko mene trenutno, moju percepciju. Znači, ljude koje ja poznajem lično, ja znam da je svako odustao da primi treću dozu od ljudi iz mog okruženja. Da čak i oni koji su primali ove prethodne, sada su odustali. Znači, to je, ja ne kažem, ne sugerišem ništa, ne savjetujem ovde, da se razumemo, ne savjetujem da ljudi treba ili ne treba to da učine sebi. Ja samo kažem, ja to nisam uradio, ali eto i gledam i ovi ljudi koji već jesu, sada ono, ne žele. Sad, šta se odigralo to, znaš, kako se to probudila svest, da li su ljudi zaista nešto shvatili, o tome hoću isto da porazgovaramo, i šta ti vidiš, Nikola, šta će još da se desi u narednih par meseci, koje će istine još da isplivaju na video? Pa, mislim da su jednostavno ljudi shvatili prosto iz iskustva. Mislim, pogledamo jedan Izrael, koliko je ljudi, ne samo treću, već i četvrtu, primilo i tako dalje, pa ima, evo, mislim da je danas bilo 69.000, preko 69.000 žrtava ovog programa, mislim, to je po meni program,
Ali opet kažem, njihov izbor, da li će da prime i petu i šestu, i sada se govori da se radi na sedmoj, ali jednostavno mi efekte ne vidimo, barem ne pozitivne. Ne samo mi u Srbiji, nego uopšte u svijetu. Sada možemo da govorimo da je tako trebalo od početka, možemo da govorimo da prosto nije tehnologija dovoljno napredovala da se to popravi, to je već jedna druga tema. Ali koje će još laži predati? Reci. Htio sam te pitam, da li i ti imaš isto to, znaš, u tvom okruženju ljude koji slično reaguju na celu ovu priču? Ja imam u svom okruženju, dakle ja nisam primio ni jednu, niti planiram da primim, niti ću primiti, to je sigurno, ni po koju cijenu, ali recimo cijela moja porodica je primila. I većina ljudi oko mene su primili. Vidiš, eto i moji roditelji jesu. I brat jedan jeste, doduše zato što je morao za inostranstvo, ali ja se ne sukobljavam sa njima, čak što više uopšte se ne... nije bila ni jedna svađica, niti se to naziralo zbog različitosti u mišljenju. Da, moji su bili i neki prijatelji, da kažemo, ali i porodica, teoretičar zavere, šta priča, što su gluposti i tako dalje. I onda sve što sam rekao pre dve godine, to se sada je stvarilo. Sada je naravno teško mi da priznaju to, pa kažu, pa dobro, možda to nije tako. I to je to, ali u red. Mislim da nam svima postaje jasno, mislim nekima, nije mi jasno kako nekima još nije jasno. Dakle, još postoje ljudi koji potpuno veruju to. To mi je apsurdno. Ali pored ovoga svega što se desilo, mi imamo još jednu stvar, znači koja nam sada sledi, to je već je počelo neku ruku, to je energetska kriza. I to je ono što vidimo. Dakle, i sve ove priče, ne znam, sastali su se naš predsjednik Vajni i ruski predsjednik, pa su se dogovarali, znači ta cena gas se dogovorena 2-3 mjeseca pre toga. Dakle, imamo Moldaviju koja je povećan gas 3,5%. 3,5 puta u odnosu na pređašnju godinu. I druge države. Tako da, prosto nestanci struje i slično. Međutim, ljudi me poslali jasno oko Rio Tinta šta se dešava. Mada, s druge strane, razlike između Rio Tinta i ovog svega zadnje dve godine, mnogo su lakše ljudi, ako se primijetio, shvatili za Rio Tinto kakva je firma i slično. Međutim, ovo je vjerojatno bilo nešto novo ljudima, nesvakidašnje, strah i s druge strane odgovornost. Znači, ako ću ja nekoga da oštetim na neki način, ja moram da se pazim, moram sebe da čuvam, moram njih da čuvam i tako dalje, i pogotovo tu ne smijem svoje dete da oštetim i slično. Ali uglavnom, to je da prenesem to. I to je jedna stvar. Međutim, druga stvar, mi sada treba da, ono što sam ja već s tobom pričao, bolje biti, znači, baštovan to je bolje biti ratnik u bašti nego baštovan u ratu. Iz kog razloga? Mislim, mi sada treba da se pripremimo za nove udare i prosto ljudi ako su shvatili da je ovo nešto na globalnom planu što se dešava, oni treba da shvate da će i sljedeća stvar biti takva. I sljedeća stvar će biti takva. Tako da mislim da su ljudi sada dosta osvješćeni i da im je prosto jasno šta se ovdje događa. Jedna od stvari... Znači, to očekujemo energetsku krizu, to nije baš neka optimistična vest, ali možda jeste optimistično to što se narod probudio i što neće tek tako da... Apsolutno, pa mislim, niko da neće se primi na ta laž. Tako je, niko neće misliti da se to desilo slučajno. Mislim. Bilo ko, ja ne znam, pet ljudi da nabrijem na prste jedne ruke, koji vjeruju da svi oni brodovi koji su stajali po okeanima, morima i slično, puni hrane, su iz nekog desetog razloga. Mislim, to je jasno zašto se dešava. I mislim da prosto... Misliš da će biti skroz isfejkirana ta energetska kriza? Naravno, ali bitno je da mi to uvidimo i da ne dozvoljavamo to. Znači, kao što smo prihvatili ovo sve kako smo prihvatili, pa smo se tek nakon dve godine probudili, tako ne treba da prihvatimo ni celu tu energetsku krizu. Ili cijela ova, recimo, zelena agenda. Mislim, ovo što slušamo, pošto svi znamo onu agendu 2021-2030, ali te dve godine su ključne, zapravo traje od 2018. odnosno 2019. do 2034. I znači potpuno prelaženje sa fosilnih goriva na obnovljive izvore i sl. To je, znači ja sam dosta
ljudi pričali o tome i koji su rekli, ma da, opet, teoretičar zavere. Nevjerovatno je da za bilo šta što kažem, na kraju se ispostavi da je tačno i onda ispadne opet, ma teoretičar zavere. Ali prosto, mi imamo solarne panele, dakle, imamo te monokristalne panele, mono C, i imamo polikristalne panele. Efikasnost tih monokristalnih je od 18-23,5%, a u laboratorijskim uslovima je 25%. A tih polikristalnih je 14-16%. Ali kako se vidi ta efikasnost? Znači šta je određivost? Baza za sve te solarne panele je kristalni silicij. Dakle, gdje se gleda znači, čistota takozvana tog silicijuma. A čistota se određuje kada se gleda pozicioniranje, znači da se što bolje pozicionirani ti molekuli u PV, odnosno fotonaponskoj ćeliji, i sada komercijalni panel imaju od 60 do 72 ćelije i slično. I to sve zvuči lepo. Međutim, taj silicijum, znači silicijum koji se puni sunčevom energijom, se ne puni sunčevom energijom. Puni se UV zracima. Dakle, bukvalno se puni radijacijom. I kada vi stavite to na kuću ili bilo gdje, ili evo, stavite neke biljke oko toga, znači umreće posle nekog vremena. Ima jako negativne na čoveka efekte. Ok, ako se nalazi u pustinjima. Znači, šta misliš za Wi-Fi signal i za router? Da li i on štetno zrači na nas? Pa naravno, kako da ne. To je ono što smo pominjali u prethodnom intervju vezanom za medicinu. Dakle, da pušta, otvara kanal svim tim teškim metalima, da kalcifikuje epifizu i slično. Ali eto, nažalost, na neke stvari, mislim, ne moramo da ih imamo, možemo da odmah živimo u prirodi, ali već smo programirani. Znači, jako je teško sada i meni i tebi, da nemamo Wi-Fi signal, ne bi sada mogli da se i čujemo. S druge strane, onda imamo priču da... Ja nekako verujem da će, ajde kažemo, Bog ili stvoritelj da nas isceljuje ako smo dobri. Znaš, to jest da će da nam omogući da samo telo pronađe način da se isceljuje. Znaš, kao i svaka bolest koja napala ljude u istoriji, da će vremenom da stičemo imunitet, kao što su i oni sticali imunitet na razne bolesti. Tako da sigurno da hoćemo, a s druge strane, mislim, ovo je isto po meni delo Boga, u smislu samo to otvaranje oči, prosto metafizički zakon, jer kada eto ti, da kažemo, zlikovci ili kako god ih nazovemo, to su, mislim, ti ljudi koji, ajde kažemo, vladaju svijetom, očigledno da psihijatri još za njih nema termin kakvi su, mi imamo prosto svijet koji odgovara negativno na svijet, u narodnom smislu, i prosto to je to. Tako da... Na šta mislim da su, kad si pomenuo zlikovce, ja mislim da oni su možda, ne baš svako od njih, ali mislim da je dobar deo možda uveren da oni čine Božje delo. Znaš, možda su oni uvereni da je narod loš, mislim, naravno, svako od nas ima neke svoje grehe, niko nije savršen. Znači, oni su uvereni da je narod loš, da smo sebični, da smo gramzivi. Nije daleko od istine, kažem, upropastili smo planetu, zagadili smo je, imaš ono čitavo jezero plastike u okeanu, znaš. Mislim, baš smo jesmo, zagadili smo planetu, stvarno smo, loši smo po ovu planetu, nije ni čudo što nam planeta vraća, ali ja to iz tog ugla gledam, planeta nam vraća. E sad, planeta, Bog, znaš, je dozvolio takvim nekim mozgovima da se pojave sa takvim idejama i da forsiraju ovakvu priču. Ja mislim da ti ljudi sebe uopšte ne vide i ne posmatruju sebe kao zlikovcima. Znaš, nego oni žele da možda očiste planetu, znaš. Da, oni vjerojatno smatruju da radi moralno ispravno delo za neko, kako oni kažu, veće dobro. Evo, rekli su i za plastike. Znači, 381 tona plastike po zadnjim nekim istraživanjima godišnje se baci u okean. Znači, ima, i to je sad veliko pitanje, to ne se odredi, ali piše 5,25 do čak 51 trilion komadića plastike po svjetskom okeanu. Tako da, mislim, kad pogledamo s te strane, evo, recimo imamo
jednu devojku, zaboravio sam ime, koja je napravila znači, dve vrste bakterija koje jedu tu plastiku, znači bukvalno gdje dezintegrišu, koji niko ne pominje, čak i to je bilo kao neka praksa, ja mislim, na fakultetu ili tako nešto, ali zato pominjemo onu, ja ne znam kako se mi zove, Beta Thunderberg, znaš na koga mislim, uglavnom koja je urla onda oko cele te zelene agende, globalno zagrijavanje i slično. Znači, da li postoji zagađenje van toga, što smo pomenuli plastika i spaljivanje šuma i slično, da, postoji. Ali ono je 0,0002% antropogeno, dakle, od strane čovjeka. Mi imamo, recimo, kao što si rekao, planeta uzvraća, mislim, planeta, ajde, zemlja, kako god, ona je živ organizam, bar ja tako smatram. I nafta, nafta ne može da nestane. Znači, prvo govore da nema dovoljno nafte, niti znaju koja su sve nalazišta nafte. A druga stvar, da imate ljude koji recimo odu u Kazahstanu, dakle, gdje se nalazi ovaj, toliko i toliko rafinerija nafte, gdje izvuku svu naftu iz te rupe, vrati se posle 3-4 godine, odjedno nafta je ponovo tu. Dakle, ili nije ona priča sa papratima i slično tačna, znači da se neko obmanuo, ili uglavnom neki mehanizam postoji i nafta predstavlja krv te, ajde, ako ću uglavnom planeti kao živ organizam, nafta predstavlja krv, a voda bi predstavljala limf u organizmu zvanom zemlje. Tako da ne može da nestane. Onda, evo, sada imamo celu priču oko litijuma, nikla, znači koliko samo brda mora da se preore i rudnika da se vadi radi tih električnih automobila, čije baterije ne mogu ni dugo da traju, a zasnovane su na tom litijumu. Znači, proizvodnja jednog košta 8 puta više nego običnog automobila, znači na benzin i slično. E sada, zašto se to sve radi? Prosto za nekih 20-30 godina, od sada, možda 20 godina, mi ćemo imati gomili ljudi koji će isto ovo govoriti što ja sada govorim, i onda će da krenu istraživanje, pogrešili smo i slično, ali prosto nafta će pasti, znači sve ti ovaj resursi će pasti jako nisko u smislu cene, onda će neko da ih lepo kupi sve i prosto da drži monopol na svim resursima na zemlji. I to je to. E, te stvari ne možemo da dozvolimo. Znači, ne možemo da dozvolimo ni ovo što smo sada dozvolili. Tome mora da dođe kraj. Ili ćemo otići na ovu stranu država koja je popustila skroz sve. Evo imali smo recimo, ja mislim da je bio 13.6.2021. kada je premijer naš, Brnabić, rekla je uglavnom da kada bude 60% ljudi koji su postupili kako je rečeno, da će se sve mere prosto, da će nestati apsolutno. Evo sada, na dan kada snimamo, 58,6 prema nekim informacijama koje je, znači već u februaru, to bi trebalo da totalno prekine. E sada, da li će i da li neće, pa prosto ako se mi ne pobunimo, ako se znači narod, nisam dobro što smo mi osvešćeni, svi sedimo u kući. Znači moramo i na ovom, ne samo metafizičkom, duhovnom, na ovom zemaljskom planu, dakle u fizičkom smislu da se pobunimo protiv toga. I ne možemo da ozbunimo to, evo. Kao što smo pobunili protiv Rio Tinta. Dakle, videli su da su ugroženi, više nas je bilo i slično. Tako da, ali ništa ne, evo, što smo ja i ti pomenuli jednom, vezano sam za kreni po kreni, sećaš se. Znači, videli smo da su Rockefeller fondacija ih finansira i mnoge druge. Dakle, nikakva organizovanja tog tipa za neku organizaciju. Ili ako hoćemo, znači prvo da istražimo ko vas finansira i slično. Pazite, najbolje, mislim, izvini Nikola, zaboravit ću posle. Bitno mi je, pošto si pomenuo već kreni po kreni. Evo, Milan Zarić, ne znam da li ti je on poznat. Mislim da će ti biti poznat uskoro. Plan de Miolog, tako se je nazvao. Gašen mu je kanal, svašta je nešto pričao o celoj ovoj situaciji od samog početka i iznosio je činjenice i mnoge istine, mnoge stvari koje su se kasnije obistinile. E sada, on je pre par meseci isto pričao za ovo kreni po kreni, znaš, i za momka kog ja poštujem, koji je vodio proteste i nas freelancera i kasnije je i vodio ovo protiv Rio Tinta. On je bio, kažemo, jedan od glavnih u tim protestima. A on je rekao za celu tu priču da je prodana. Svakakve neke teorije su se tu rasplinule, znaš, da je Rio Tinto zapravo kineski, da su se tu strane agenture umešale, bla, bla, da je kako se zove,
kreni pokreni da je on Sorošev, to jest da je to taj deo politike, priče sa, iz zapadne Evrope. I tako dalje. Znači oni se zapravo bore ko će da preuzme tu kompaniju koja će da donese veliku, veliku dobit. E sad, hoću te pitam isto vezano za Novaka. Zarić je krenuo baš dosta da napada Novaka. Govori o tome, ne znam sad koja je tačno firma, ali on spominje na svom kanalu tačno određenu firmu, gde on zapravo od samog početka ove plan demije, da je on krenuo da forsira ovu priču sa proizvodnjom čipova, sa ugradnjom čipova i tako. Mislim, ne on, nego ta firma, a Đoković posjeduje, on je zapravo vlasnik te firme. A onda sad ovo, gde se Đoković diže u nebesa, znaš, sa pravom, zaista, on se suprotstavio ovo. I ja ne vidim, znaš, teško mi je da vidim Đokovića kao nekog, nema mi taj lik kad pogledam nekog, znaš, nema mi tu uopšte taj lik prevarante ili nekog ovakvog ili onakvog. Znači, ja mislim, ako je on ušao u tu priču sa tom firmom koja će proizvoditi čipove, koja će se ugrađivati u ljude, on je možda ušao u tu priču iz najboljih namera, ako je to sve tačno. A iskreno, i Milan Zarić mi je ovako, ajde kažemo, mnogo dobar lik. Ima ispravnu priču od starta, vezano za sve ono što čime nas obmanjuju godinama već unazad. Šta misliš ti o tome? Kako ti gledaš na Đokovića i na ovaj pobedonosni čin da je izgubio učestvovanje u Grand Slamu? Ja ne pratim tenis, uopšte nisam, ne pratim sport zapravo uopšte. Mene samo interesuje ova priča koja nam se plasira, znaš. I tu je on ispao pobednik, u smislu, eto, prvi jači sportista, medijski ispraćeniji, koji je stao na put, znaš, koji je rekao, bre, neću da primim to u sebe, znaš. I vidiš kako su ga sasekli, znaš. I to je možda ona i lekcija nama, nemojte budete hrabri kao Nole. Znaš, ne znam šta je tu sve u pozadini i zašto je on ranije u početku ovog ciklusa koji je došao pre dve godine, on je davao pare, znaš, bolnicama da kupuju ove respiratore, da im ne pominjem ime, ne znam ni šta više ovaj YouTube hoće da, razumeš šta? Da, znači, donirao je novac, znaš, za sve to. A sada neće to da primi u sebe. I onda malo mi je sve to onako čudno. Možda je on u početku, pa kao i svi mi, svi smo se malo delimično primili, znaš. Šta je ovo sve? Kako je ono? Delimično, kažem. Neko se nije uopšte možda primio na celu tu priču. Možda se je on primio, pa je to tako imao u početku. Možda je sad shvatio sve prozorom. Kao što su mnogi, pa i ovi što su primili to u sebe, više ne su odlučili se da ne primaju. Kako ti gledaš na tu situaciju, na Đoleta? Pa, kao da krenemo prvo od onog prvog što spomenuo, znači, zaista ne znam za tog gospodina Zarića, međutim, eto, za Rio Tinto, da li je ruska, da li je, pardon, kineska, da li je ovo ona, znači, pogledamo ko su većinski vlasnici, ja sam to već, činim se kod tebe pričao jednom, čovjek koji je napravio je Hugh Matheson, dakle, čitava porodica Matheson je učestvovala u opijumskim ratovima, dakle, u 19. veku za interesa Britanije protiv Kine i sl. Tako da, jako je zloglašena porodica. Tako da, sve te kompanije i čitavi ti protesti, evo, oni su bili efektivni, ali srećno su ljudi prozreli kroz to. Međutim, barem ja smatram da prosto ne možete da možete kako hoćete, ali ne možete dokle hoćete. Znači, jedno vreme će to rati, ali kako naš narod kaže, kad se digne kuka i motika i kad se taj gnev naroda prosto osjeti, mislim da je to kraj. Što se Novaka tiče, evo, isti smo, znači, ne pratim tenis, ne pratim ni sport toliko. Iskreno, ne znam što da mislim. Dakle,
Ja što i savjetujem ljudima, trenirajte, igrajte vi tenis, nemojte da sedite, da pijete pivo i gledate. Da. Pa naravno, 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 slažem se. Ovaj, s jedne strane, te bi se vidi da, da treniraš i to ćemo u nekom narednom intervju obraditi tu temu. Ovaj. Izviješ što ste prekinuli. Aha, ništa. Pa pazi, oni jeste s jedne strane sebe napravio, da kažemo, simbolom slobode, baš vezane za Srbe i sl. Znači, uzdigao se, eto, bio je šampion na terenu, i ovim činom zaista je postao, da kažemo, šampion van terena. I onda su krenule sve ove priče. Da li su one tačne, da li nisu tačne, znači koje su njegove namjere, ja to zaista ne znam. Sve to pod velom istinom. Da li sada neko to radi namjerno protiv njega kao takvog, ili smo možda svi mi obmanuti, zaista ne bih sada nešto da kažem, jer posla se kajem, jer zaista nisam upoznat. Ali definitivno mislim da je dobro ovo što se desilo s jedne strane, dakle, što je odbio to. Mislim da bi bio veliki poraz u nekom duhovnom smislu za sve nas, dakle, da je prihvatio i da je nastavio tako. Dakle, mislim, po meni je pobedio samim tim što su sve deportovali nazad i vratili gestiču, što je sve to izdržao. E sada, s druge strane, naravno, nastav naše novine skandalozni, Novak u horror hotelu i tako dalje. Znači, ima ljudi koji 5000 puta mi gore sudbine nego što je on bio par dana u hotelu. Ali, ovaj, da li je zaslužio to? Mislim da nije zaslužio. Ali imali smo jednoga Nadala koji je bio pozitivan, tako, na sve to i odradio sve što je radila, ali opet je bio pozitivan. Nije mogao igra. Dok, na primjer, Novak nije radio ništa i nije bio pozitivan, ali eto, prosto, ne radi se o tome da li si ti zdrav ili nisi, nego prosto da li si poslušan. To je cijela priča. Tako, bravo, bravo. Poslušnost. Tako je, tako. Poslušnost, ništa drugo. Pa imate sliku, evo, recimo, Federera Nadala, ne znam ko je još bio, da li bio možda Andy Murray, nisam siguran, i svi se zagnuli sa gospodinom Billijem, garažnim stručnikom za ovu. Nema veze, nema veze. Aha. 10:50. Obeležit ću odmah. A nije problem nikad, nemoj da brineš to. Dobro. Ovaj, rastim. Aha. Ovaj, dakle, sa Billijem, garažnim stručnikom za medikamente, tako da, ovaj, koje naravno ta priča da mu je tata bio drvoseča i slično, potpuno izmišljena. Dakle, tata mu je u NSA-u radio, njegov otac i deda su se također ovaj, zalagali za eugeniku kao i kažem, oblast nauke, neko bih rekao, koja nije nastala isto kako ljudi govore, ne znam, nastala u Nemačkoj i tako dalje, Mengele i slično. Nastala je u Velikoj Britaniji i u Americi pre 150 godina. Ali ovaj, tu je neko moje mišljenje, znači Novaku ne mogu ništa više ili dublje da kažem, jer zaista nisam upoznat toliko, niti sam istraživao to nešto sada previše. Ali s druge strane, jedna loša stvar koja se desila, mi smo imali ovdje referendum. I svi znamo kako je to prošlo i kakvi su bili glasovi. Dakle, to ono što sam ja rekao, znači nije bitno ko glasa, već ko broje glasove. I bili smo svi svedoci toga. I onda je nekako je previše lako pređeno preko te teme. Dakle, bilo je to u medijima i slično, ali bilo je to 2-3 dana i manje više ništa. Ali se oko Novaka nastavila priča i uvijek je to skretanje pažnje ovaj, po sredi. Tako da mislim, to je sasvim jasno. Da. Ovaj, nije se uopšte podigla ta halabuka ko što je ranije to sa izborima, znaš. Ovaj, ali to je isto i vreme učinilo. Mnogo smo mi, bre, prevareni već, znaš, godinama i godinama. I dok ima onih drugih koji su hipnotizirani, po njima se sve to tako, ko što im se kaže, znaš, ima puno takvih. Ali ima i ovih koji, pa jednostavno, ono, dosta više. Pa evo ja, brate, gledam iz svog ugla. Ja sam, bre, predvodio proteste ovde u Nišu. Ua, idemo, bre, znaš. Ovaj, i izgubio sam po čitavih 4-5 godina, od toga možda 2 godine baš aktivno, bre. Ovaj, jedva sam stizao sve to, pošto sam tad radio, vodio sam posao u jednoj teretani, tu sam imao dosta obaveza i onda čim to završim, onda još dodatih 2-3 sata, 4, umjesto da se posvetim porodici, ja sam se posvećivao eto tome, znaš, buđenju naroda, ovaj, kog naroda, bre, uspavan, bre, hipnotisan, ovo, ali dobro, ok, znaš, treba i takve stvari ponekad se dešavaju, jer verujem da sam jedan, makar jedan mali deo sam možda uspeo da malo onako drznem. Aha, dobro, ajde. Znači, ipak ima tu dosta nepravde. A, ipak,
nas teraju na poslušnost, što si joj rekao. S tim što je to drugačije, mnogo blaža priča bila, ovo sad je ultimativno, čoveč, ovo je baš, ta globalna šaka je pritisla, čoveč, i to se osjeća i vidi. Jeste, definitivno. Pa ne, evo, citirao bih Sašu Borević, znači, koji je baš pričao o tome i rekao je, ljudi koji, kada neko spava, možete im probuditi, ali kada neko se pretvara da spava, njega je mnogo teško probuditi. I mislim da su svi ovdje ljudi svjesni duboko u sebi šta se događa. Znači, nema, ne morate ni, ja sam istraživao ove teme, nažalost ne možemo pričati o tome, znači svako od tih firmi, dakle, upotreba nigerijske djece, znači nije to nikakva tajna, to je prosto, čak su najveći kao Fine su platili jedna od tih firmi u Americi. Ova druga od 2009. ništa je od FDA-a nije odobreno, nijedan medikament, sve do ovog sada. Ovi treći su stavljali azbest u pudere za bebe, dakle azbest kao građevinski otpad koji je za respiratorni sistem, mislim, možda za čovjeka katastrofala i slično. I sada ne navodim sve. Dakle, imamo ovdje neke ljude koji su, znamo već ko su, znači svaki dan ih vidimo na televiziji, koji odlučuju da li će biti mjera, da li neće biti, određeni štabovi i slično, koji su, dakle, primili pelce, tako, mislim da je bio 24. decembar od te određene firme, a tek u januaru je to ona odobrena. Dakle, šta su primili, da li su primili to. To je, znači, ljudi uopšte ne razmišljaju o tim stvarima. Znači, baš sam, zaista sam izanalizirao preko 300 strana samo na tu temu, ali dobro. Mislim da nam je svima jasno, ali opet s druge strane, znači ne morate čak ni da istražujete ništa, čak i evo, prošle godine su govorili da ne može preko 10.000 ljudi da se testira svaki dan, danas imamo preko, ne znam, ni sam 20 nešto hiljada, dakle ni u tri smjene oni ne bi mogli stignuti to, prema onome što su govorili prošle godine i slično, i onda cijela ta priča geometrijske progresije i slično, ali prosto, mislim da su stvari sasvim jasne. Još si nešto pomenuo što sam htio da se nadovežem. Sada zadnje, nije li bitno, ajde, nema veze, sjetit ću se. Ajde, vezano za te sve globalne laži koje će isplivati na videlo i za taj ciklus koji je počeo 16. januara, to sam htio da te pitam. Da, pa to sam pričao sam s određenim astrolozima, dakle ja nisam astrolog, razumem neke osnovne pojme, mislim osnovne pojme, da kažemo. Ljudi to zamišljaju kao koji si znao po horoskopu, aha, to je to. Ja iskreno, mislim, verujete li vi u horoskop? I onaj sad kaže, verujem u crvene boje gradonačelnika Niša. Ima jedan zanimljivi, smešni video na YouTube-u. Tako da, ja iskreno ne verujem, ali dobro, možda ima nečega u tim, u tim zvezdama. Možda ima nečega, ali ja se iskreno, mislim, čisto kažem ljudima koji gledaju ovo, da se ne bakćim time. A verujem da, eto, ni brojni pravoslavci, kada bih rekao da me to zanimalo, baš bi me osudili. Ali eto, odmah da znate, ne zanimam se time, ali ne kažem da je sve to glupost i da je to kompletna neistina. Možda ima nečega, ali ne, eto, moje mišljenje, ne treba se duboko upuštati u to. Ali volio bih da čujem. Samo na par stvari da se ostavim. Prvo, evo, ja znam svi, Patrijarh Pavle, zaista mnogo cenim, dakle bio je jedan od, zaista je ponizan bio u tom smislu, nije se vozio skupim džipovima kao ostali i slično, cijela ta priča, ali uglavnom on jeste rekao kao da pravi pravoslava, crbi i slično, ne bi trebalo se baviti gatanjima, vraćanjima, gledanjem u zvijezdi, što tako. Znači, pravoslavlje i hrišćanstvo uopšte se zasniva na Bibliji, je li tako? I onda kaže, tamo dade Bog dva svjetla, da ljudima bude na videlo i tako dalje. I u čemu je stvar? Dakle, kada idu tri mudraca, tako, ili tri kralja, kako u nekim drugim prevodima, i prate Betlejemsku zvezdu i onda da idu da nađu gdje je Isus rođen, u originalnom zapisu, dakle, imamo aramejski, hebrejski i slično, znači ne King Jamesova Biblija i slično, piše tri magija. Magiji su bili ljudi koji su poznavali astronomska kretanja na nebu i astrološka. Dakle, znali su, pošto astronomija i astrologija su nekada bila jedna nauka, sve do Keplera, samim tim oni ne bi mogli da dođu do Isusa da nisu poznavali to. I druge stvari su tu vidjeli, recimo, Isaija kad kaže
i ti, što ljudi povezuju sa Luciferom, kaže, ti pade zvijezdo svjetlonošo, zorijen sine i slično. Ovaj, tako da, ja sam krenuo iz iste pozicije kao ti. Dakle, bivše devojke svaka me pitala, kao, ja šta si u horoskopu, kao šta je, ja kao, kakav horoskop, kao, kako jedno hladno nebesko telo može da utiče na mene, kao, ja sam jači od toga, kao, da to na mene ne reaguje. I zaista sam mislio tako. Ovaj, sve dok se vremenom nisam uverio, jer ljudi misle, evo, uzmu natalnu kartu, i onda pogledaju natalnu kartu, pa ok, po natalnoj karti nešto je pogodilo, nešto nije. Ali natalna karta je samo skup potencijala. Dakle, imaju tu i tranziti, određene konjukcije planeta, 12 kuća, milion solarni povratak, lunarna eklipsa, solarna eklipsa, prvi prenatalni povratak i tako dalje. Dakle, ima dosta stvari i da kažemo, kada pogledamo recimo hermetizam, hršćanstvo koje se dosta oslanja na hermetizam, znači princip 1.7 principa hermetizma koji kaže kako dole, kako, tako gore. Ovaj, to je parafrazirano sa emeraldnih tabli, ovaj, kaže ono što je gore je isto ono što je dole i obrat. To je ono kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš nasušni i slično. Ali ovaj, zapravo mogli bi da kažemo da sve što se zaista desi gore može da prikaže ono što se dešava dole. Znači ja isto to nisam verovao, ali ona je toliko je zaista egzaktna. Znači, astrologija u nekim državama ona je nauka, u nekim državama je ona naučna disciplina. Dakle, imamo Arabiju, Indiju, imamo Ameriku i Ameriku i Britaniju, gdje su ozbiljni univerziteti i fakulteti za astrologiju. No, to po strani. Druga stvar ovaj, koju si spomenuo, znači te globalne laži. Pa eto, znači ta cela zelena agenda, sve priče, mislim, ljudi, političari su toliko obezvređeni, dakle, skoro da im niko više ne vjeruje. Ja garantujem ove godine, znači, ne samo u Srbiji, znači, evo, već izašlo toliko stvari, znači, za svakoga, ne mislim samo iz vlasti, govorim i iz opozicije, dakle, prosto vi nemate kome da vjerujete. Nema. Da. Li bi se ti družio s bilo kim tih ljudi otišao na kafu ili nešto? Mislim, ne da ih Bože nikome. Ne, ja sam i dobio ajde kažemo sugestije da ih ugostimo u podcastu. Ne ovi iz vlasti, naravno, mislim, pošto su nisu baš radosni sa mojim izlaganjima do sada na YouTube-u, ali iz opozicije da, dobio sam mnogi sugestije da ih ugostim, pa nešto, razmišljao sam se, znaš, što da ne iz pozicije novinara, ali ipak sam se odlučio da ne, znaš zašto, zato što će možda ono, ljudi shvatiti to pogrešno, ono, kao evo ga, vidi ga profa se prodao, on znači ovo moće da digne rating, ovo ono. S druge strane, ja bih takva pitanja postavio koja ne može, na osnovu kojih ne može da kažeš da sam se prodao, da sam deo njegove priče političke. Ali svakako, čim izađe ono tam mail, evo ga kod profe došao, ima, ja sigurno sam 50 do 70% onih koji neće uopšte kliknuti, da, a kamoli pogledati, razumeš, video do kraja, i da će oni odmah po thumbnailu da zaključe, evo ga, prodao se. I rekao, dajde, dobro, ne treba mi ovo sada, možda nekad u buduće se odlučim za tako neki rizični korak. Rizični po pitanje ugleda. Da, ali opet s druge strane, pazi, ja ne kažem, ja sam slušao našu opoziciju i našu vlast. Ima tu dobrih stvari i loših, naravno. To loše vidimo svi, ali dobrih stvari i sa jedne i s druge strane. Evo, recimo, Saša Radulović zaista je govorio neke pametne stvari kojima se slaže i Boško Obradović i slično. Ali svi ti ljudi, ne vidim nikoga od njih tu da može nešto da promijeni, ali mislim, evo, imam jednog Dragana Đilasa, Marinku Tepić, Sergeja Trifunović, koji imaju potpisani ugovor sa Georgeom Sorosom. Mislim, to je jasna priča. Imamo zavetnike, jel tako, koji se bore za sve, koje financira SPS. I zna se gdje i otac radi. Jovana Stojković, ona je cool, ona je skroz ok, njegova priča je bila fantastična, ali ona je ušla s njima i onda ono, ne znam. Ona je čak i pozvala u jednom momentu Noga, Boška Obradovića, svu opoziciju se udruže zajedno. Ali mislim, to ono što ja govorim, teza i antiteza. Mislite da su zaista napredna stranka i demokratska stranka sukobljene? Pa naravno da nisu. Sve prestane, evo, ja sam već rekao, gdje je napravljeno SNS? Pa u kancelariji Borisa Tadića. To je to, prosto.
Barim ja to tako vidim. Ali mi lutamo nekde. Znači, evo, sada se nalazimo na prekretnici gdje možemo sve da iskoristimo sebi u korist, a mi imamo ljude koji nisu ni političari, oni su politikanti. Dakle, jedini čovjek koji je ovdje završio školu da bude političar je Ivica Dačić, tako. Ostali su svi završili neke leve fakultete i slično. Prosto su, pa ne bih rekao, zalutali tu, došli su to od nekog interesa, onda imamo cijelu priču lažnog doktorata i svega. Mislim, smejuri od države. Nemamo utvrđene južne srpske granice 200 godina. Imamo krunu na grbu, još kruna Obrenović, koji su bili pre više od 100 godina, a nismo kraljevi. Mislim, heraldičari se smeju tome, bujno snazno. Nije im jasno da li ste vi neka kao parlamentarna monarhija ili nešto. Dok recimo Hrvatska, mislim, meni nije drago, ja bih naravno volio više moj narod da i moja zemlja da prosperira, ali Hrvatska ima bolji životni standard, ima utvrđene granice, čak pretenduje na određene teritorije. Evo, mislim, pogledajte to. I to nije, to je, ali znaš je stvar kod nas, mi je sve prihvatamo. Prosto smo povodljivi, evo, prihvatili smo ovako i komunizam, i kapitalizam, ima sve može, kod nas sve može, tako? A recimo, najgore smo prolazili u svakom obliku vlade. U zadnjih 100 godina od svih, evo, između nas i Hrvatske, najgore mi prolazimo. Hrvatska je i u jednoj Jugoslaviji, i kod kralja, i kod Josipa Broza, je najbolje prolazila. Znači, a dok je bila u jednoj Austrougarskoj, gdje nisu imali ni 6% glasova, dakle, Hrvati, nisu imali Zagreb, Split, dva najveća grada, nisu imali prugu i slično, a za vreme eto, i kraljevine i kasnije SFRJ se najviše izgradi. A Srbija to nema. Mislim, smejuri održaju. Šta da vam kažem? Nažalost. Banana država. Sjetio sam se sada što sam htio malo pre da kažem. Kada si pominjao da si izgubio i ti motivaciju i svi ljudi, kao da im je dosta. Kada pogledamo sve naše, recimo, epske pesme i slično. Dakle, Srbi uopšte imaju arhetip heroja i arhetip žrtve. E sada, herojstvo zahtjeva kao tako, herojstvo, čovjstvo, sve jedno, zahtjeva žrtvu. Dakle, moramo nešto žrtvovati da bi bili heroji. Međutim, vremenom, taj arhetip žrtve je ostao, mi smo jadni, bedni, svi nas mrze, šta ćemo, arhetip heroja je nestao. U stvari možda bi mogli da kažemo da je on prerastao neku vrstu kompleksa. Dakle, nebeski narod, a s druge strane, pa šta ćemo, jadni smo i bedni. I mislim, za to nebeski narod imaju za to obrazloženje, sad bi ušli dugu priču, to ćemo nekom drugom prilikom, ali, ali zapravo sada smo nebeski narod samo tako što su nam glave u oblaci. Nažalost. Da, sad ne nije poenta da se gubi optimizam, znači laži će da se nastave, ali bitno je ovo, da su se ljudi zaista osvestili. Čak i ovi koji su poprilično neki bili hipnotisani, pa su se malo drznuli sada, ubre, gle. Tako da, znaš, ima tu šanse da se izborimo za pravu stvar. Htio sam da te pitam, eto da se dotaknemo i te geopolitičke situacije i šta će se dešavati u narednih godina vezano za eto, ove neke evropske zemlje, za Rusiju, Tursku, Indiju, šta će se dešavati sa afričkim tržištem. Šta možda nam kada vam kažeš vezano za to? Jasno. Pa upravo mi vidimo na svakih 30-40 godina, znači zadnja dva veka, da imamo određene vrste raslojavanja. Dakle, 1835. godina, vrlo važno za raslojavanje određenih plemičkih porodica, imamo Hatešerif ovdje ili tako i slično. Pa onda nakon toga imamo ujedinjenje Italije, ujedinjenje Nemačke, pa opet jedan period je prošao, pa prvi svjetski rat, pa posle njega ponovo drugi svjetski rat i tako dalje. I evo, zadnja vrsta raslojavanja nekog ovdje što se tiče konkretno Balkana, pa i možemo reći Evrope u tom smislu, na računajući Krim, to je malo bilo, su bile 90. Sada nam ponovo sve to dolazi i nažalost su se svaki put pozicionirali pogrešno, barem s moje tačke gledišta. Dakle, da je kralj Aleksandar recimo prihvatio granice Londonskog sporazuma, Srbija bi bila kakva Šešeljeva velika Srbija, što bi bila prava velika Srbija, ujedinjenje svih srpskih zemalja. Zašto se recimo i organizacija Ujedinjenja za smrt borila, odnosno Crna ruka. E sada, mi moramo se pozicioniramo
u skladu sa tim ostalim državama. Kako ja vidim stvari. Dakle, evo, Kina i Rusija su potpisali vojni sporazum, jedni između drugih. Dakle, ono što sam rekao, nisam gledao sam skoro vesti, ali vjerojatno su ovaj, ili će Britanija potpisati sa Rusijom i Kinom trgovačke sporazume, kao što sam rekao prošli put. Imamo Francusku koja je na granici rata, znači samo da prelije građanskog rata. Makrona više niko ne voli tog čovjeka, dakle, postao je zaista diktator. Evo, kad je ova priča u pitanju, potpuno suprotno od Britanije. Čovjek smo, Boris Johnson, šta je rekao, nećemo da to ništa skidajte, nemojte više da nosite, a onda imamo Makrona koji kaže da će uništiti život svima koji ne prihvate to, ovaj, taj program. Tako da, mi ne smo se pozicioniramo na strani Makrona, mislim, ideološki gledano. Turska je ono, klasičan papir. Dakle, cijela priča, ne znam, neo-otomanizma, novog osmanlijskog i otomanskog carstva, o kojoj je priča, to je po meni priča za narod. Dakle, Rusija radi, Turska radi, kako je kaže Rusija i Britanija, tako da ovaj, svaki S-400 ima čip u sebi, dakle, gde ne mogu da ga pogode, ovaj, prosto ne može da dođe do sukuba između Turske i Rusije. Sada neko će reći, pa kako to, znaš, imali su oni neke manje sukobe vezane za Siriju, za ovo, za one obrane avione i sve. Ali prosto mora da negdje se zapodere neki sukob, da se skrene pažnja. Sigurno su jedni i drugi lepo od osiguranja uzeli novac od toga. I to je to. Prosto Turska je jako bitna zbog ovaj transferzale narkotika koje prolaze tuda preko Kosova. Dakle, ljudi koji govore za Bondstil, kao Bondstil, evo ja slušam, ako znam za sebe, slušam, Bondstil će da ode, zadnjih, evo, 5-6 godina zapravo, Bondstil će otići sljedeće godine, ove godine. Dakle, Bondstil je, kao recimo, u vezana priča za Ukrajinu. Na onom delu Ukrajine najbliže Rusiji i u Bondstilu se nalazi štamparija dolara, dakle, američkog dolara, i prosto je iz transferzala narkotika, organa i sl. Tako da, u nekom geostrateškom položaju i da kažemo po pitanju jednostavne ekonomije, jako je važno mesto. Ono će biti, pomenuti još koju godinu, i uopšte ne bi trebalo, mislim, evo, kad bi se ja nešto pitao, znači pozvao bi se na rezoluciju 1244, imao je, mislim, 21-31, tako nešto, kada bi bio, recimo, ne znam, apsolutistički monarh u Srbiji, evo, niko se nije sjetio da stimuliše te šiptare da se rasele sa Kosova. Iako oni to već rade. Dakle, sadašnja priča da ima, ne znam, 2 miliona, milion i pol, koliko već šiptara sad na Kosovo je garantuje da nema ni 600.000. Znači, ispod 600.000. Samo 2008. godine, dakle, od kada je samoproklamna država Kosovo nastala, do 2022. Preko 600.000, mislim, oko 650.000 šiptara je odšlo za Švajcarsku. Dakle, više ih ima u Švajcarskoj. I oni postaju ogroman problem tamo. Onda... To je isto jedna tema za jedan zaseban video koji možemo da obradimo vezano za Kosovo. Baš. Pričat ćemo. Onda dalje, evo recimo kad smo pomenuli Švajcarsku, Švajcarska više, mislim, po meni će Švajcarska prestati da postoji za neki 25-30 godina. Švajcarska? Pa da, mislim, banke, mislim, govorimo švajcarske banke, 60% švajcarskih banki se preselu u Singapur. Dakle, Singapur je novi centar ekonomski u Aziji, a preko pola London City-a se premestilo u Holandiju. Sada, zašto se premestilo u Holandiju? Dakle, morat će da postoji kontrolni faktor Evrope koja će poneti takav teret. Dakle, evo, sadašnji Sebastiana Kurca su uhapsili. Došao je jedan ovaj član, da kažemo, tih plemičkih porodica. Došao je isto u kancelaru Nemačku nakon Angela Merkel, također iz tih porodica. I dakle, oni pustaju islamiste jednostavno da uđe unutra. A pogledajmo, recimo, razlika između Francuske i Britanije, na primjer, kad su islamisti u pitanju. Vi u Pariz kad odete, svaki 20 je Francus. Možda za ovo i optimistično. Dakle, imamo Arape, Crnce i slično. Mislim, ništa da. Nemam u smislu, nisam rasista ili bilo šta slično, ali prosto izgubio se taj europski identitet, koji je, složit ćemo se, bio hrišćanski vekovima, da kažem, milenijama dva, ali ne puno. Ali, a imamo onda Britaniju, gde
su, imamo Pakistance koji su strogo kontrolisani, dakle imaju određeni deo gdje su i slično, i imaju mnogo manje povlastica od Britanaca. Dok Francuzi, njihovi migranti i njihovo nacionalno, odnosno nacionalno stanovništvo, ali nisu francuski narod, je mnogo više povlašćeno od samih Francuza u zemlji. Tako da je to jedan paradoks. Po meni, Europska unija će se raspasti do 2025. godine ili će potpuno izgubiti značaj kao tako. Dakle, sad će biti zasjedanje u martu, ja mislim, italijanskog parlamenta, gdje je za vrijeme cijele ove priče sa bolešću, imali smo to da u gradonačelnik jednog grada u Italiji skida zastavu Europske unije i stavlja kinesku zastavu, zato što imovi nisu ništa pomogli, ali znamo koliko žrtva bilo u Italiji i slično. Nakon toga imamo Španiju, smo recimo pomenuli, tu imamo Baskiju i Kataloniju. Mislim, svaka država ima svoje Kosovo. Nova Kaledonija, 271.000 stanovnika u Francuskoj, želi da se odcepi, čak je bio referendum, znači ono, pa niko ne želi, no, Macron je diktator, znači prosto je diktator, ali je također papit, dakle, marioneta klasična u Lutkarskom pozorištu. Dakle, Španiju kao takvu drži samo Rimokatolička crkva, zbog utjecaja, dakle, tih jezuita o kojima sam pričao, prosto tu da prolazi isto sva droga iz Južne Amerike, kokain i slično, u tim lukama. Baskija, verovatno više nego Katalonija, želi da se odcepi i nju drži i Rimokatolička crkva i Europska unija. Kada Europska unija pukne kao takva, mislim da će to biti katastrofa za neke zemlje veće, ali ove druge zemlje, dakle, sve ove male zemljice, one ništa nisu dobile od Europske unije. Mislim, i ono što su dobile, to se anuliralo i čak je negativan efekat imalo na njih. Evo imamo Grčku, koja prosto, zemlja ima 400 milijardi duga, javnog duga. Kakav je njen interes da bude u Europske unije? Nikakav. Dakle, i non stop tone. A ista ta Europska unija je napravila taj dug. Dakle, deo duga je bio javni dug, deo je bio dug privatnim bankama. I odjednom oni su ih, da kažemo, uslovili, natrali su ih da sve do pretiče javni dug i zemlje u haosu. Dakle, da nema tog turizma, zemlje bi pukla. Onda imamo, vrlo zanimljivo, recimo ovdje što se tiče, da kažemo, naših suseda, imamo Balkan. Znači, na Balkanu, Rumuniji. Ljudi nisu svjesni, ovdje ljudi imaju zbog svog komunizma i svega što je bilo, Rumunija je beda i slično. Rumunija je sad jedna od najjačih država ovdje. Znači, i Hrvatska je dosta jača od nas, to ono što sam malo pomenuo. I možemo reći, suverenija ima veći integritet, dakle, kupuje u Vojvodini i Slovenija i Hrvatska kupuju naše najplodnije zemljište i slično. I Srbija, umjesto da se pozicionira, znači da se izvadi iz svog ovog haosa, znači, to ne. Po meni, to ne. Ali ne smemo, mi to ne smemo da dozvolimo. Dakle, narod to ne smije da dozvoli. Vi ste za vrijeme Prvog svjetskog rata i Balkanskih rata, znači 1912, 13, 14, do 18. imali 85% zemljišta iz Srbije pripadalo seljaku, znači imali ste zakon o kući i okućnici. To je bilo vaše, znači to niko nije mogao da oduzme. A danas ništa više nije naše. Evo, imamo sad priču sa EPS-om, imamo priču sa Rio Tinto, pa ko je prodavao papire, pa ko se sastaje sa američkim ambasadorima i slično, iz naše vlade i tako dalje. I prosto gubimo taj integritet. I mislim da je ljudima sad već jasno, dakle, kad su se osvijestili, da političari neće nam pomoći. Znači, ni sledeći, ni oni posla, ni jedni. To je prosto tako. Ali mislim da se Vučić poprilično ustoličio na svoju poziciju i da je odradio fantastičan hipno-medijski manevar. Znaš? On je izuzetno pametan čovjek. Mislim, veoma, da, da. Šta god neko misli o njemu, da je manipulator, da je on izuzetno... Volio bih da je više mudar nego lukav, to bih ja volio, a želim mu sve najbolje. I mi svi treba se molimo jedni za druge, pa i za predsjednika. Naravno, svakome. Ali on je, iako ja ne bih glasao za njega, ja se izvinjavam što tako javno kažem svoje mišljenje, ali opet skidam kapu kako je on to sve odradio, čoveče, i ustoličio se. I ti si pomenuo sad, narod će izgubit će poverenje u sve političare. Ja to još uvek ne vidim. Ja vidim da se narod osvešćuje i da se mnogo osvestio po pitanju ove krize,
ali po pitanje politike mislim da se i dalje mnogo njih primaju na tu njihovu priču, znaš. Naročito to je taj stari deo populacije koji je naročito hipnotisan televizijom, ali možda, šta znam, neko moje mišljenje, možda za nekih 5 do 10 godina kada dođe smena generacija, onda će to da i potpuno ta priča prsne. Pa ne, ne, definitivno. Definitivno slažem se, znači 100%. Znači, pravi ideolozi, ne znam, napredne stranke ili Dveri ili demokratske SPS-a, nisu oni koji sede tamo na tim pozicijama, nego su penzioneri. Da, odnosno, ajde, to starije stanovništvo. Oni zapravo veruju u celu tu priču. Niko drugi ne veruje. Niti ovi koji navodno propagiraju, niti eto, mi ostali mladi, da kažem. Tako da, slažem se s tobom tu, ali stvar je, da li će možda biti, ja kažem, kod zatim naroda kasno, za 10 godina da se probudim. Mislim, da se probudi svo stanovništvo. Imate, recimo, znači šta je problem ovdje? Srbi ne rade za srpski interes. Znači, evo, pogledajmo Kinu. Kina, kaže, Kina je kao brava. I da, i oni su bukvalno bravi, mislim, nisu bukvalno, u alegorijskom smislu. Jer svi rade za bravinu, svi rade za maticu. Dakle, i Kina napreduje, oni su pre 30-40 godina, kažemo, bili beda. Znači, 85-90% mjesec su bili bukvalno, apsolutno siromaštvo. A mi, znači, ova zemlja, znači, nema ko nije krao iz nje. Krade se preko 100 godina. I bakar, i srebro, i zlato, bor, majdepek, trepča, i tako dalje. I non stop govorimo, nemamo ništa. Non stop se krade, znači, koliko je ta Srbija bogata, onda, ako toliko može se ukrade. I sve što se krade za sobstvenog interesa, ne radi opšteg interesa. I prosto mi je, apsolutno mi je nevjerojatno, to što ti rekao, znači, da još ljudi neki su obmanuti. Ali opet kažem, to je i starije stanovništvo i sve, mislim, evo, ja ne znam, 10 mladih ljudi da podržava ili ovu vlast ili bilo koju drugu. Znači, to je jako, jako redno. Pa, znaš šta, ja imam tu neke komšije, ljude, poznanike, ne družim se sad nešto sa njima, ali znam da su u vladajućoj stranci, nemam loše mišljenje o njima uopšte, niti mi pada na pamet da pričam nešto loše za njih. Ja iz neke priče sa njima, iz neke, ajde kažemo, moje intuicije, ja vidim da oni sve to već znaju. Čak šta više, znaju bolje i znaju više šta se sve odigrava našu pozadini nego ovi što sede kući i gledaju TV, znaš. Mnogo, mnogo bolje vide sve te stvari, ali upali su tu, znaš. I razumem i njih, malo je teško da se iskobeljaju. Dobro je interes. Interes i rizik, znaš, uglavili su sebe, osigurali su porodicu, imaju decu, znaš, ok, razumem i njih. E sad, ti sam razmišljaš o svom riziku i neko mi je poslao poruku skoro, profo bre, nemoj ovim svim temama da pričaš bre, uzet će te ovi na zub. Pa rekao, vrate, ja ovo, kad si pa ti vidio moj neki video, znaš, ja ovo radim već za 10 godina, ako su me uzeli na zub, do sad bi me smaknuli. Tako da nisam ja nikakav neki specijalni... Ja, s te strane, realno, sada da pričam, ajde neke pozitivne stvari, da ne bude sve negativno. Da. Dakle, ja sam rekao što mislim svi... Samo izvini da završim šta sam ja odgovorio, rekao, brate, pa ajde da me smaknu, a ja uopšte nisam neki, ne znam ni ja koliki, brate, njima bitan, nisam toliki trn u oku da mene sad smacinjaju, razumeš, ima tu mnogo jačih likova. Ali... Čak i da jeste tako, mislim, život nije ovde na zemlji, ako mene pitaš, mislim, ja tako gledam na sve ove stvari. Ali naravno i deo jeste ovde na zemlji i onda ne smemo ni previše da rizikujemo, ne sa sebe radi, nego svojih porodica radi. Tako da zbog toga i razumem i ove. Ali da treba da se rizikuje, treba. Treba malo da se rizikuje, treba malo da se, znaš... Da se udari šakom u sto, ne može bre, neke stvari jednostavno ne može bre, znaš, ako ti shvataš da će neki postupci da dovedu dotle da smanju
da smanje populaciju, znaš, stanovništva, to, to možda baš surovo da izgleda. Ovako kad, kad smanjuju populaciju, no, nije ništa spetio, ali to je stvarno surovo kad, kad, kad pogledaš, znaš, ozbiljnije malo. Ali kad kažu ubijam to... ljude, a to je ista stvar, onda a, brate, tako. Da, da, da. I sad oni kad sve to vide, a čute, pa izvini, delimično ti jesi ovaj počinilac tvojom čutnjom. E, izvini što sam te ovaj prekinuo. Jasno. Pa ne, ovaj, imaš izjave tih ljudi koji kažu kao deca više ne treba se rađaju, kao mnogo ugljen dioksida izbacuju iz sebe, kao što će odnosi mozač. Uhu, brate, ima svakih znači, izjava, znači. Da. Te izjave, ili ovaj... Evo, recimo, ne znam... Slonovi, pa ne, brate, slonovi treba, oni, oni naš, prdnu i onda su više propuštavaju ovaj zagod. Moramo slonove lepo saseći i sve, i onda neće prdeti niko. Pa, na, mislim, izjave su sulude. Evo, imamo... kad bi se svi ljudi na planeti skupili, jedan do drugog, svi bi stali na Istru. Znači, to sam čitao. Znači, znam se koliko onda još ima, kažu, previše ljudi, previše, sad je 7,9. Ove godine će preći 8 milijardi. To mislim, šta? Ali, kako god, recimo, samo da se vratim na, na, na ove države, imamo Kinu, ja sam tu ovaj pomenuo, to što ja pominjem, da je Kina takođe, svi gledaju Kinu kao nekog oslobodioca, mislim, možda ne svi, ali dosta ljudi kao nekog oslobodioca, kao kada, kada Amerika padne, kao to će biti kraj. I mi smo vezani za ovih zadnjih, da kažemo, ajde, kažemo, 100 godina američke, da kažemo, tiranije. Ali evo, ko je u Kini, mi imamo najjače banke u Kini su, znači Nacionalna banka Kine, Narodna banka kako god, i HSBC London i Royal Bank of Scotland. Mislim da je jasno ko vlada tim bankama, naravno, po samom nazivu. A mislite da nema istih tih ljudi u Narodnoj banci, pa naravno da ima. Znači ti glavni koridori, znači čelni ljudi na tim koridorima, Peking, London i Šangaj, Edinburgh, su naravno Britanci. Hong Kong koji mi je predat. Dakle, dalje je chief executive, izvršni direktor, Carrie Lam, Britanka. Ovaj, u potpunosti, mi imamo pored tog Britanca, znači britanski utjecaj još od opijumskih ratova. I imamo Kinu koja se naoružava, recimo sad su uzeli ove puške Kubi Z-191, koja je neodoljivo posjećena na M-16, američki i tako dalje. Amerika koja se održava, dakle, opet je to vrsta igre. Znači, Kina ima potpunu američku ekonomiju u šaci. Dakle, u jednom momentu samo da pusti dolare, uzima 300 milijardi obveznica ovaj, godišnje američkih, mogli bi da potopi američku ekonomiju. I još sve one outsourcovane firme koje se nalaze u Kini, prosto da kažu, e, dosta je jeftine radne snage, ajde sad svi u Ameriku, za dan bi pala Amerika. Ali, ovaj, prosto nije to cilj. Amerika još mora da potraje, ovaj, i radi tog rata u Iranu da finansira Izrael i drugih stvari. Međutim, što Amerikanci sada rade? Pošto duguju zlato druge zemlje, znači mnoge zemlje su ostavile svoje zlato u Americi na čuvanje, da kažemo, oni su pre nekih 15 godina ozračili za zlato. Dakle, znamo čuo da sam zlato to, odličan. Da, čuo sam. Tako je, zlato je odličan provodnik i onda na 50 godina će to zlato biti ozračeno i onda niko neće da ga vrati nazad. A bitno je zbog pokrića, znači, dakle, novac je štampa u Americi bez pokrića godinama, zadnje 3 godine, znači, nevjerovatno mnogo se i štampalo novca. Više nego zadnjih 30 ili 40 čak. I to je sve bez pokrića. I onda kupuju baš s tog afričkog tržišta, koje je opet većinom kinesko, što je vrlo zanimljivo. Mada ima i određenih belgijskih kompanija, recimo Demokratske republice Kongo, koja je i bila belgijska kolonija i tako dalje. Mislim, sve su bile kolonije, sve Liberije i Etiopije. Ali, uglavnom, i kupuje zlato, ono, imate ono fine, kao čistotu zlata, pa 99,93, 99,96, i onda pretapaju sve to da bude 99,99, jer potrebno je zbog žiga, i onda se lupi žig SAD-a, odnosno USA, i prosto na taj način pokušavaju da disperzuju udarac na ekonomiju koji će se neminovno desiti. To je ono, mislim da sve će nam pominjao, kao što je doživjela Nemačka nakon 1918. godine, dakle, kada je plaćala vojne kontribucije i imala je recesiju i kasnu inflaciju, i dakle, prve godinu, dve, tri, četiri, se činilo da to može se održava, kao brzak, ovaj, kao nekako je brzak. Međutim, u jednom momentu kad se desi finansijski vodopad i samo padne ta ovaj, voda i sama ta, kažemo, ekonomija, kao što je bilo 1923.
isto to će se desiti Americi. E sada, će ona propasti za godinu, dve, ne vjerujem, ali recimo možda nekad 2027-2029, da. I, ali za to vreme, evo, kod niko ne primeći Indiju. Indija koja je non, znači iz godine u godinu ona neprestano, da kažemo, jača u svakom smislu. Iako tu imamo, svi dobro znamo, kad zamislimo Indiju, ne znamo, ne, kaste, pa oni žive u kućima od blata, ali tu je redko da imamo svoje ljudi koji je neki srednji sloj. Dakle, imamo jako bogate, imamo ono, jako siromašne. Tako da, ovaj, ali uopšte kao čitava zemlja, ona je neprestano jača. Evo, sada je Rusija poklonila nosač aviona i još je nešto bili podmornice. A Rusija također prodala Kini projekte za hipersonične rakete koje se kreću 12 maha. Dakle, to nijedan radar ne može da registruje. I prosto pravi se znači novi triumvirat koji će biti znači između Rusije, Kine i Indije, a Amerika je tu sve dok se Indija ne podigne. Jer uvijek mora postoji tronožac. Dakle, nije dovoljno dvije sile da budu, ne mogu da se sukobe. Ovaj. Tako da prosto... Prosto tako vidim sve. Za Iran sam već rekao, mislim, u prošlom intervju, jednom prošlom intervjua, da ovaj, sredi rat sa Izraelom, to je definitivno, što se tiče Nagorno Karabah, imamo dve sukupljene religije tu, a prosto i to je jedna vrsta sukuba da se prodaje oružje, dakle, i sa jedne i sa druge strane. Prosto rat je najbolji biznis, kao što znamo. I ista priča sa Etiopijom, Eritrejom, evo sada, što će biti jako bitno, znači 2025. će se rešiti pitanje i Ukrajine, Krima, Tajvana, znači sve ovdje na Balkanu, što sam rekao, da će se ostvariti. Dakle, vezano za Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Severnu Makedoniju, Kosovo, i koje su još tu neke sporne, to ta zapadna Sahara vezana za Maroko i Alžir. Mislim da će se sve te stvari rešiti i onda idemo raslojavanje gotovo. Da li ćemo se mi tu snaći, ja se zaista nadam da hoćemo, ovaj, i mislim da su sudbine ovaj, naše u našim rukama. Dakle, ja znam da ste pričali o tome da li slobodna volja može izmijeniti sudbinu ili ne može. Ja smatram da je svaki čovjek arhitekta svoje sudbine, da je nazovemo. Mislim, sudbina, mi imamo tri koncepta. Znači, prvi je da sudbina ne postoji i da je sve naša slobodna volja. Sve je naš izbor i tebe. Drugi koncept je da ništa nije naš izbor, da je sve, dakle, sudbinski predodređeno i to je to. Ja smatram da je zapravo trećina ispravniji, gde postoje i sudbina i slobodna volja. E sad, to zvuči paradoksalno, međutim, ako ja sednem u voz i recimo krenem na određenu stanicu, ja već sudbinski znam da je meni predodređeno ta, znači 10 nekih stanica napred. Ali ja u svakom momentu mogu svoje slobodne volje da izađem iz voza i sednem na drugi voz. Ili da sednem na autobus, pa na drugu totalno stranu. Dakle, u svakom momentu vi možete da izmenite svoju sudbinu. Međutim, kada je svaki moment, znači u svakom sadašnjem trenutku, a uvek je sadašnjost. Dakle, ne postoji ni prošlost, ni budućnost, nego to se zove ekstrapolacija. Dakle, postoji samo sadašnji trenutak. Jer mi percipiramo da postoji vreme, a zapravo se dešava diferencijacija mase i energije u prostoru. Dakle, ja sam pomerio čašu odavde do ovde, ja mislim da je prošlo vreme, ali vreme niti mogu da napravim, da ga vidim. Nego jednostavno, samo zbog toga da bi opisali koliko je prošlo vremena, mi ovaj, govorimo da je neko vreme proteklo. A vreme ne teče, vreme je linearno, ne, vreme je konstanta. To je ono, svijest je kontinuitet, vreme je kontinuum. I tako dalje, sad ćemo daleko odemo. Baš lepo, drago mi je što si to pomenuo. Ranije kad sam krenuo sa podcastom, ja sam skoro svakog svog gosta pitao na kraju to pitanje. Pa si to ti negde i čuo, a? U nekom od mojih podcasta. Za sudbinu, da. Imao si, mislim, u tom prvom videu na Profa Podcast kanalu. Sam pričao o tome, pričao sam sa Milo Malečković, imaš čak i zasebno video s njom, i tako dalje, tako dalje, video sam. Pa zato sam, baš da sam iz tog razloga ovaj, i pomjerio. Bravo, baš lepo, baš lep primer si naveo sa vozom. Super. Nikola, hvala ti puno što si gostao danas kod mene. Inače, ja sam uzeo savete od Nikole vezano za te za autofagiju i tako dalje, za neku proceduru fizičkog izlečenja. Mislim, nisam ja nešto bolestan, ali hoću da sredim eto to neko varenje sa kojim malo imam tih nekih poteškoća. A to ja mislim da je sve
zbog loše hrane. Iako ja retko kad jedem meso, ako jedem to je pileće belo ili tako nešto, riba, ali čak i to mislim da ću da smanjim. I evo danas, brate, Nikola, sam imao samo jedan, danas nisam imao obrok, juče sam imao samo jedan obrok, to sam ti rekao, a danas se razmišljam da ceo dan ostanem bez obroka. I sad će neki, ovi što ne znaju o čemu pričamo, će reći, buf, ovo je odlepio čovjek. ali autofagija se zasniva na tome, za ove koji ne znaju, autofagija se zasniva na tome da loše ćelije, stare ćelije ili negativne, ajde kažemo, ćelije, negativne bakterije, pošto imamo i pozitivne i negativne, negativne prvo nastradaju bez hrane. I telo prvo uništava one ćelije koje su stare i nepotrebne. Tako da telo samo sebe apsorbuje i samo sebe jede. Reciklira. Da, da. To je poenta autofagije i ja evo danas je peti dan i osjeću se okej, skroz. Prvi dan me je bolila glava. Ja sam mislio da ću mnogo problema s tim imati. Prvi dan me je zabolila glava malo. Međutim, odradio sam neke fizičke vežbice i prestalo je. Da li pritisak se malo promenio, cirkulacija krvi. I sutra dan, isto kao malo kreće, međutim, nije me bolila glava i posle sve je okej bilo. Tako da, eto, pokušat ću da vidim čisto, zanima me kako će to da deluje. Nikola mi je nekako mnogo postao drag za za evo brzo vreme koliko se poznajemo, zato što otac Raša kaže, svako od nas ima tu neku, ajde kažemo, intuiciju, ali to više nije intuicija, nego je iskustvo. I na osnovu iskustva životnog ti vidiš koji čovjek je kakav, znaš. Tako da baš mi je, Nikola mi je skroz nekako spontan i dobronameran i iskren i to vidi se da zrači to energiju. Pa zato ja to i preporučujem vama da ga zapratite na Instagramu dok ne napravi svoj YouTube na šta ja njega nagovaram. Jer mislim da će biti uspešan na svom YouTube-u ako ga napravi. A, je li imaš to u cilju, Nikola? Pa rekao sam, znaš što je stvar? Ne znam, mislim sad će možda zvučati glupo, ne znam koliko bi pregled imao, da li bi neko zanimalo ove teme, ali valjda hoće. Znači, evo vidit ćemo kroz možda još par intervjua. Pa koliko, kako tečno pričaš i sa koliko informacija raspolažeš, mislim da će imati samo gore tu jednu priču i ako cepaš podcast, samo cepaj podcast, znaš, nemoj da mešaš kategorije. Sad, znam da ti imaš i za zdravlje, i za trening, i dosta informacija, i geopolitika. To su već grane koje se malo razdvajaju. A podcast kanali, kad kreneš sa podcast kanalima, trebaš samo jednu priču da guraš, otprilike. Tako da moja priča na ovom podcastu se više zasniva na tom nekom duhovnošću, ono što mene privlači i ono što ja upijam, ono što ja ceo život bre svoj tražim, znaš. Potraga za istinom, znaš, duhovnost, psihologija, pravoslavlje. Znači, to je prvenstveno ono, neka kategorija kojom ja želim da se bavim, kojom se inače bavim i koja je prožeta kroz svaki klip. Da li ja pričam o zdravlju, da li pričam da li pričam o geopolitici. Znači, uvek ja gledam da se dotakne malo duše. Jer šta je duša? Znaš, šta je psihologija? Psihologija je po starogrčkom nauka u duši zapravo. Logija, nauka, psiha je duša. Tako da uvek gledam ja to, da se dotaknem duše. I tako to bi tebi savjetovalo kad već krećeš nešto da kreneš. To je eto i svima vama savjetovalo. Eto. Tako. Možemo da napravimo sljedeći video baš na tu temu. Pošto i mene to, zaista me najviše to i zanima. Da vidim čisto i tvoje uvide, da razmenimo mišljenja prosto. Jer svaki čovjek je filozofija za sebe. Mislim, filozofija je iznikla i sociologija i sve. Kad neki čovjek ima svoje određene postulate, da to je principe, ako je principijalan, onda ćemo znati da li je moralno podoban za uopšte život kao takav. Napravi ti, brate, YouTube kanal,
Ne moraš ništa još tu da kačiš ako nisi još, ne, ako te još to, ne, ako te ne vuče ovaj, nešto ka tome još uvijek, ali ti ga napravi da ja mogu to da podelim dole, a ne Instagram. Instagram ovo. Tako. Ovo, ništa, hvala ljudi puno. Živi zdravi bili, hvala što ste otpratili ovaj video. Udarite jedan like i subscribe, klikite na zvonce, pratite Profa podcast, pratite i Nikolu. Njegov Instagram ću ostaviti dole u deskripciji, jer vratno ste do sada pokopirali, ja nemam njegov YouTube link da ostavim, ali možda ću uskoro imati. Tako, hvala puno, živi zdravi bili, sve najbolje. Pozdrav Nikola. Pozdrav.